Ajde da te čujem kratko, proradio si. Kažem, proradio si. Pa, bilo je vreme. Dobro, bilo je vreme. Dobro si igrao, samo su falili golovi, sad si to nadomestilo. Pa da, počeo sam pripremu s početka, malo bilo prošle godine nekih povredica. Sad je sve bilo kako treba i dobra ekipa radi, već smo se upoznali, 6 meseci smo ovde zajedno i mislim da ćemo još bolje igrati. Samo napred. Znači, hvala.